Dobar dan, naš gost je pilot Ryanaira, Mlađo Spasić, koji trenutno živi u Subotici. Mlađo, dobrodošli i možete nam ukratko reći vašu radnu biografiju. Dobro vas našli. I moja ukratko biografija je letim, sad sam penzionisani pilot, letao sam do 2014. godine. Ukupno sam bio 41 godinu u komercijalnoj avijaciji, a još uvijek pomalo školujem ove mlade pilote i dalje sam aktivan. Evo sad 1. jula će biti 55 godina neprestanog letenja. Dosta imam veliki staž u komercijalnoj avijaciji, preko 30.000 sati, preko 17.000 letova. Radio sam u više kompanija, a zadnja kompanija za koju sam radio je Ryanair. Možete mi reći na koliko ste aparata leteli, čisto da vidimo da ljudi vide da ste imali prilike da vidite mnogo aviona u svom životu i da imate pravo da upravljate sa istim. Pa letao sam, ja sam uglavnom Boeing man, letao sam na Boeingu, ranije bio to McDonnell Douglas, DC-9 se zvao, to je bio prvi moderni avion u JAT-u koji je došao 70. godina, kasnije sam bio na Boeingu 727 i na kraju sam bio Boeing 737, gde sam od 88. godine do 2014. bio. Mlađo, da li verujete u chemtrails? Ja moje mišljenje iznosim i ja ne verujem u to iz razloga što sam to pratio. Imao sam prilike da razgovaram sa mnogim kolegama o tome i verovali ili ne, 99,99% ljudi sa kojim sam ja razgovarao imaju isto mišljenje. Mlađo, da li je moguće koristiti civilne putničke avione sa ljudskim dušama, znači koje se prevoze za zaprašivanje ili izbacivanje u atmosferu bilo kakvih toksičnih materija? Moje mišljenje da je to apsolutno nemoguće i da se to desilo na svim društvenim mrežama bili bi dokazi o tome. Ali još 90. godina je počela ta priča o chemtrails i dan danas još uvek nema nekih dokaza da je to tako. Mlađo, na nebu često primećujemo da avioni imaju nekada veoma kratak trag iza sebe, a nekada taj trag ostaje i po nekoliko minuta ili čak i duže. Da li nam možete možda dati neko tehničko obrazloženje zbog čega se to tako dešava? Pa mogu da vam dam, to je jako prosto, kogod je bio u školi, učio fiziku, hemiju, bit ćemo vrlo jasno. Radi se o tome da su ti tragovi, to što oni zovu chemtrail, su sali contrail. To su kondenzacioni tragovi, temperatura izlaznih gasova iz motora je preko 1000 stepeni. Putnički avioni, oni idu do blizu 13.000 metara, dok vojni avioni, ovi ratni, oni mogu da idu i više. Je temperatura u proseku oko -65 stepeni na polju i onda kad izlazi, ta razlika u temperaturi stvara tu kondenzaciju. E sad, zavisi to i od atmosferskog pritiska, zavisi i od vetra, da li će ti tragovi da budu kraće ili duže i zavisi i od visine na kojoj se nalazi avion. Možete li nam malo to pojasniti? Vezu između visine aviona, temperature, vidjeli smo često da avion ima duge tragove, pa nakon toga ima kratke, pa opet duge. Možete gledalcima da objasnite? Pa vidite, kondenzacija. Radi se to od... ranije nisu avioni leteli na takvim visinama.
i onda tako nije bila velika i razlika u temperaturi. Tek kada je počelo da se leti sa mlaznom avijacijom, onda je došlo do toga i onda to bilo je preko 7.000 metara, sad ide do 13.000 metara i ta razlika je, to je isti proces kao što ako neko uopšte prati meteorologiju, interesuje se za meteorologiju, tako se stvaraju i oblaci. Razlika u temperaturi. A da li će biti duži trag ili kraći trag, opet zavisi i od brzine leta aviona, od vetra koji može da bude u raznim pravcima. Nije isto kada vetar je čeoni, pa onda on može da taj trag otera, ili je leđni, pa ga sa zadnje strane zadržava, ali to je čista jedna ili fizika, ali uglavnom deo hemije. To je čisti hemijski proces i posle toga to je isto kao kada se razvijaju oblaci. Oblaci se razvijaju upravo na istom sistemu. To je isti hemijski proces. Hvala. Mlađo, možete li nam reći sledeću stvar? Vi ste kao pilot uvek pre poletanja primali avion, što znači zajedno sa putnicima, prtljagom, te njegovom tehničkom ispravnošću i gorivom. Da li je moguće napraviti bilo kakav propust ili na kraju krajeva opštu kolektivnu zaveru da se u bagažni prostor aviona umesto prtljaga stavljaju rezervoari u koje se stavljaju opasne materije, koje bi se prilikom leta sejale nad teritorijom preko koje se prelaće. Da li je to moguće, kako tehnički, tako i ako gledamo konspirativno? Suviš, koliko ljudi učestvuje u procesu pripreme i sletanja aviona? Pa veliki broj ljudi, nisu to sami piloti, tu su i ljudi koji održavaju avion, ljudi koji obslužuju, koji ubacuju prtljak, izbacuju prtljak, tako da to je po meni, po mom mišljenju, apsolutno nemoguće, a sem toga to se može naći i u studijama na internetu, gde je isto to prikazano za tu teoriju zavere i da se kaže da je unsuitable, da je nepogodno i uopšte razmišljati da može nešto tako da se uradi, a sem toga to bi bilo nešto što bi dovelo da tu kompaniju odma kad bi se desilo, niko ne bi hteo da leti sa njim. Znači, nema ni jednog razloga zašto bi to moglo da se uradi. Da li je... Iako... Izvinite. Kažite. Izvinite, nastavite, molim se. Iako postoje slike sa nekim buradima i tako dalje, gde ima razloga zašto je to, to je bilo za jedan avion novi, koji je najnoviji avion u Airbusove floti, Airbus 350. Ja sticam okolnosti, pošto sam bio dugogodišnji instruktor u Ryanairu, školovao sam samo u Ryanairu preko 1300 pilota i proveravao, plus toga u ostalim kompanijama za koje sam radio, znači preko 2000. I tri moja učenika su test piloti bili u Boeingu. I zahvaljujući konekciji sa njima, ja sam se malo upoznao, znate šta, kad vi letite avion, letenje avionom nije isto kao testiranje aviona. Kao što i vojno letenje i letenje civilnih aviona nije isto. I tu se mora ispitati sve karakteristika, naročito je važna ta centraža aviona, jer od nje zavisi i potrošnje goriva i stabilnost aviona i onda da bi se to uradilo, vi možete da napunite pun rezervoar, ali vi na avionu koji ima 300 putnika ne možete da stavite putnike na takvim letovima, test je zabranjeno, sem ljudi koji testiraju avion, niko ne sme da bude, a kogod je, on mora da bude posebno osiguran od bilo Airbusa ili Boeing za slučaj da se nešto desi. Tako da, to je po meni teorija zavera koja je krenula još 90. godina, ali još uvek nema nikakvih vidljivih rezultata. Postoji čak
i jedan podatak na internetu da od 77 stručnjaka za to, 76, znači to je 98%, nisu našli nikakav osnov za taj chemtrail. A chemtrail je jedna rečenica koja je napravljena, odnosno reč, koja je chemije, chemija, trail su tragovi, a ima isto tako drugi izraz koji je na koji se oni pozivaju, to je contrail, a con je od kondens, a trail je traga, to su tragovi vodene pare. Tako da ja sam dugo u avijaciji i ja mislim da je to apsolutno i moguće da se uradi, ali u nekim avionima koji su u vojnom vazduhoplovstvu, koji su transportni, ali sa putnicama apsolutno je to nonsens i to je nemoguće po mom mišljenju. Vratit ćemo se na vaše mišljenje oko vojnih aviona i mogućih načina kako se to realizuje i da li se realizuje, nego ja imam pitanje za vas. Na low cost kompanijama je ograničena količina prtljaga, pod jedan, i pod dva, većina teorija koja govore o chemtrailsima vezuju low cost kompanije sa takvim vrstom ponašanja. Zbog čega je u low cost kompanijama ograničena količina prtljaga koje putnici mogu nositi sa sobom? Evo, daću vam precizan odgovor. Ryanair je prva kompanija u Evropi koja je smanjila vreme između sletanja i poletanja za sledeći let na 25 minuta, to je se desilo 1998. godine. Ako uzmemo da je ranije bilo za ove avione koji nisu interkontinentalni, bilo je normalno da bude oko sat vremena, pa čak neke kompanije, to je stvar kompanije i više. U Evropi, zbog pravila koji postoje, a opet je pravila zaštita i sredine i zbog buke, je zabranjeno leteti između ponoći i 6 sati ujutro. Znači, od 6 ujutro do 24 sata je moguće da se leti. Da bi bila isplativost bolja i da bi se pravio veći profit, veća iskorišćenost aviona donosi i veći i priliv novca i samim tim i zaradu. Da bi to moglo da se uradi, zamislite vi za 25 minuta kada avion sleti, on treba da bude. U Ryanairu je na nekim aerodromima to pomereno na 35 minuta, a zašto? Zato što svi putnici koji su leteli vrlo dobro znaju da oni prolaze kroz one mostove i ulaze direktno u avion. Ryanair gde god može, bilo gde, on je tražio da, iako postoji taj most, da ljudi ne idu kroz most. Ako idu kroz most, onda se sve dešava na prednjim vratima i to traje mnogo duže. A sem toga, da vam kažem nešto, jedan let još ekstra više, kad pomnožite puta 364 dana, onda to ispadnu jako, jako velike. Znači, to je u onoj sistem veliki obrt, mali profit, velika zarada. Jedini razlog zašto je to treba, je li to utovarivanje i istovarivanje prtljaga traje. Kada avion ugasi motore i može da se otvore vrata, i na prednja i na zadnja vrata izlaze putnici, čim izlaze u low costim kompanijama nema čišćenja, ulaze drugi koji su već napulju ispred aviona i jedino je tako moguće da vi postavite taj svoj model biznis plana da vam 25 do 35 minuta bude dovoljno između dva leta. I to je jedini razlog zašto se traži da bude što manje u bagažniku, a što više da bude ručni prtljak koji oni unose u avion, zato što je to faktor vremena.
Recite mi, ukoliko bi te low cost kompanije imale umesto u prtljažnom prostoru koje kakve rezervoare, kakva je konkurencija između low cost kompanija? Da li bi jedna prijavila drugu ili bi preko novinskih agencija to objavila kako bi je uništila? Da li to low cost kompanija sme uopšte sebi da dozvoli, imajući u vidu konkurenciju i stanje u medijima? Da vam kažem, nemam dileme. Mislim da ni jedna kompanija na svetu lovu ne bi nešto tako radila. To je akt samoubistva Da. za kompaniju. Hvala. U ponekim medijima, a i poneki piloti, tvrde da postoje prekidači u pilotskoj kabini, chemtrails on i off, pa me zanima da li ste videli, čuli ili na bilo kakav način možete da svedočite da to postoji. To ne postoji i da postoji, odmah bi se znalo. To bi se dokazalo i ovo su samo neke priče koje po meni, po mom mišljenju, nemaju nikako osnove. Izmišljaju ljudi jer nema ni jednog dokaza, niti bi i jedan normalan pilot letao avion da pritisne to dugme i da uradi tako nešto. Mi smo svi ljudska bića i imamo neku svoju odgovornost. Kao što imamo odgovornost da putnike iz mesta A u mesto B prevezemo žive i zdrave, tako imamo i odgovornost da ne razmišljamo uopšte o toj opciji da bi jedan pilot saobraćeni, to sam siguran, ne bi nikada prihvatio da leti takav avion. Recite mi, molim vas, koliko obično ljudi čini posada jednog low cost aviona, a koliko ljudi je uključeno u pripremu aviona za poletanje na bilo kom aerodromu? Od prilike. Normalno je da bude dva pilota, jedan je, zove se kapetan ili prvi pilot, drugi je kopilot ili drugi pilot, može da bude i više. Ako je let jako dugačak, budu i po dve posade, ako je preko 12 sati, onda budu dve posade, dva kapetana i dva kopilota i onda je sistem, pošto je to predugačak let, jedna posada je aktivna, ona poleće i sleće, kad dođe na nivo leta krstarenja, onda oni odlučuju, idu u avionima i u određeni bankovi, tako se to zove, gde oni mogu da odmaraju, spavaju, da gledaju televiziju, slušaju muziku, i oni opet moraju da se vrate pre nego što počinju da poniru i kad se dođe recimo na neku destinaciju, a verujte ima i letova koji traju čak i rekord je oko 18 sati. I onda kad se vraćaju iz te destinacije nazad na onu odakle su poleteli, onda se promene uloge. Oni koji su bili aktivni, sad će biti na nivou leta pasivna posada koja samo je na nivou leta, a ovi će da odrade kao što su ovi odradili isto u onom prethodnom letu. A po pitanju obsluživanja, jako mnogo ljudi ima. Jako mnogo ljudi i svi bi oni znali da to postoji. I verujte mi da bi to bilo na svim društvenim mrežama, u to sam potpuno siguran. Da li mislite da je moguće obezbediti apsolutnu konzistenciju da svi, to je otprilike najmanje u avionu se nalazi desetak osoba, je li tako, za te duže letove, plus najmanje još desetak osoba obslužuje avion, što gorivom, što prtljagom, što cateringom i svim ostalim, to je znači 20 osoba. Da li je moguće obezbediti apsolutnu konzistenciju ćutanja, zavere ćutanja, svih tih osoba i da to traje godinama i decenijama? Moje mišljenje, apsolutno nemam dilemu, nije moguće. Naredno pitanje za vas je u pogledu, s obzirom da su ti chemtrailsi, u stvari hemijska jedinjenja, veoma opasna i tako dalje, to bi trebalo da bude u nekim ogromnim količinama, jel da, najmanje jedna, dve, tri cisterne, imajući u vidu da su to, koliko avion troši goriva,
otprilike to je veoma blizu količine tih tečnih opasnih materija. Da li je moguće na aerodromu čuvati takvu količinu opasnih materija, hemijskih opasnih materija, a da to je dozvoljeno postojećim zakonima, propisima, inspekcijama, kontrolama i svim oblicima, svim oblicima, svim onima koji učestvuju u upravljanju aerodromom i tehnikom? Nije moguće, po mom mišljenju nije moguće, i mi imamo opasne materije koje kad se prevoze, to je posebna procedura, to vrlo dobro znaju piloti, i zato postoji i one provere da vi ne možete čak ni vodu od više od 100 mililitara, mada će se to promeniti vrlo brzo, ali apsolutno je nemoguće da to funkcioniše, i to ne verujem da uopšte iko i razmišlja o tome. Recite mi, možete da nam ukratko objasnite proceduru za prevoz opasnih materija i da li uopšte je moguće prevoziti opasne materije u putničkom avionu? Neke jesu, ali je posebna procedura kako se radi. Mi svakih 12 meseci prolazimo test za te opasne materije da bi se podsjetili, i da ako bi se nešto menja da bi to saznali, tako da, a kargo avioni koji samo voze, ne voze ljude, nego voze samo materijal i robu, u njima mogu neke više opasnije, ali tamo je tek ta procedura jako, jako stroga, i radi se o tome da avion može i da se zapali i da izgori. I vrlo je to u detalje određeno, i toga se i svi mi moramo da budemo upoznati i da potpišemo da smo primili k znanju sve što je vezano za te opasne materije, i svi mi moramo da budemo u tom sistemu da bi taj avion mogao bezbedno da leti od tačke A do tačke B. Hvala. Mada ste to već objasnili sa test avionima, ja bih vas zamolio da nam na internetu se pojavljuje slika Angele Merkel koja vrši inspekciju nekog putničkog aviona sa nekim buradima i tako dalje i tako dalje, i to ljudi pokušavaju da dovedu u vezu sa da ta burad zadrže hemijske materije koje se kasnije rasprostiru u atmosferu. Vi ste rekli da je moguće samo pod uslovom da je to moguće, da je to u stvari bio test avion i da je ta fotografija bila zloupotrebljena u neke druge propagandne svrhe. Moguće, ako nije fotomontaža, naravno. Nije fotomontaža, radi se o tome da postoje ta burad, da bi se taj centar, centraža taj, on ima poziciju i on nije na istoj poziciji, on može da se menja u zavisnosti od toga gde sede putnice, zavisi od toga gde je, koliko se goriva nalazi u kom rezervoaru, i oni kad ispituju, oni moraju to da, a kao što sam rekao, ne smete da stavite ni jednog čoveka u avion kad se testira taj avion, i jedini način, ako vi treba da testirate na velikim težinama, je samo tako što ćete imati pored tih sedišta i ta burad, imaju i oni te pumpe koje prebacuju iz jednih u druge buradi, tako da time menjaju centražu, i onda oni ispituju kakve su te karakteristike letačke aviona kad se menja ta centraža, koja je vrlo, vrlo bitna u i to je ne samo deo koji je za ekonomiju što tiče potrošnje, nego i za safety, odnosno za bezbednost aviona. Hvala. Mlađe, hoćete mi reći, kada je avion u letu iznad neke teritorije, on u atmosferu može da ispusti samo kondens, odnosno u atmosferu, i eventualno gorivo. Kakva je procedura ukoliko avion ispusti gorivo u atmosferu iz nekog razloga?
Ja sam lično kao putnik i doživao na Boeingu 747 na letu između Bangkoka i Londona, da smo morali da sletimo na jednu destinaciju između, zato što je bio tehnički problem, a pošto je dugačak let, vi morate da imate u proceduri aerodrom na kojoj slećete, a pista ima određenu dužinu i ona je nepromenljiva. I vi kod tih aviona koji ponekad potroše po 100 i više tona goriva za jedan let, vi imate težinu koja je maksimalna za sletanje, koja je ograničena za svaki tip avione i vi ne možete da slećete sa tom težinom, jer bi moglo da dođe do oštećenja aviona, preopterećenja u aerodinamičkom smislu. Iz tih razloga su za te avione, da vi ne bi leteli i kružili satima, je, i to uglavnom je bilo samo na nekoliko aviona, i to koji su veliki, kao što je to Boeing 747, i isputite gorivo, jer morate da imate određenu težinu za sletenje. I to je jedini razlog zašto je to urađeno, i sada to je sve manje i manje tih aviona. I tu je isto druga procedura kako se to radi. Ja nisam letao takav avion koji ima za ispuštanje goriva, ali vi ne možete da kružite to, nego morate da radite određene manevre. Zašto? Da ne bi ušli u ono što ste ispustili. Ja, ako bi išli u krug, vi možete da dođete u deo gde je vazduh pomešan sa ostacima tog goriva, i onda bi možda to moglo da bude i problem i za motor, da, pošto motor, kao i svaki motor, treba mu vazduh i treba mu goriva. Ako uđe više goriva nego što treba, onda on neće raditi kako treba. Eto, ti tragovi su, mogu da traju, zavisnosti od toga koliko goriva treba da se ispusti. Hvala. A recite mi sledeću stvar, postoje teorije da se te hemijske materije kojima se truje živi svet mešaju sa gorivom. Možete li nam reći kakva je procedura kontrole goriva pre utakanja u avion i da li pilot ima uvid u to? Apsolutno moguće to raditi. I izvinite, onda nema cilja da se na kratko se prekinula veza, možete te ponoviti u zadnjoj rečenici? Na to pitanje da se meša gorivo sa tim nekim hemijskim substancama je nemoguće. Zato što to bi uticalo na rad motora. To ne znam, nisam stručnjak da kažem, ali to je suludo da se uopšte razmišlja o nekoj takvoj mogućnosti, zato što to bi bilo onda jedna velika zavera, i oni koji gorivo izdaju, oni bi morali da budu uključeni u to. Ako idemo logikom razmišljanja, onda bi neko morao da već kaže to ili da dokaže da se to radi. Ne možemo na osnovu nekih praznih priča da kažemo da je to moguće. Tehnolozi znaju da li je moguće ili ne. Po meni mislim da nije moguće, zato što kerozin je jedan specifičan materijal, to je specifična vrsta goriva, i u budućnosti ići ćemo i na biogorivo, ali ja lično mislim, moje mišljenje, da to nije izvodljivo. Hvala. Rekli ste da između ponoći i 6 sati ujutru u Evropi nije dozvoljeno letenje.
Međutim, ljudi veoma često ujutru kada ustanu vide tragove na nebu od nekih aviona. Da li možete onda dati ukratko sugestiju koja vrsta aviona to može biti, koja ima dozvolu da leti u tom vremenu? Vidite, kad sam rekao da je od ponoći do 6 sati jutro, nisam to možda dobro pojasnio. Zabranjeno je poletanje i sletanje sa aerodroma. A proleti nemaju veze sa time, tu nema restrikcije. Hvala, to mi je bilo A ovo je urađeno samo zbog buke i zbog ekologije. Pa hvala, to mi je bilo bitno da pojasnimo. I na kraju još jedno pitanje. Da li, ukoliko bi postojala takva neka operacija zaprašivanja teritorije, na koji način bi mogla da se izvodi, hipotetički govorimo, naravno, to ne znači da vi verujete u to, i ko bi to mogao da radi? Pa da vam kažem, nemam baš precizan odgovor na to. Prvo mislim da ako se to radi, da se može raditi isključivo sa vojnim i transportnim avionima u nekoj tajnosti, ali nisam stručnjak da mogu da ocenim kad se sa te visine to kad bi se uradilo, kakav bi bio efekat, jer kad se leti na 10, 11, 12 hiljada metara, tu su i vetrovi, gde bi to završilo i kako bi oni odredili neki cilj, gde bi to uradili. To mi uopšte nije jasno i mislim da je to jako komplikovano i ne verujem u to. Da li je moguće da se, imajući u vidu frekvenciju aviosaobraćaja, da se desi tokom dana ili noći da takvi vojni avioni lete, a da ih ni jedan putnički avion ne sretne, ne vidi i ne uoči na kraju kraja? Da li je moguće da se desi da se to ponavlja godinama pa i decenijama? Ja mislim da ne, a sem toga, jedino ko zna, mi možemo da prepoznamo letilicu koja je takva, zato što je između dva aviona koji prolaze je oko 330 metara razlika u visini i mi možemo da vidimo to, naravno, ukoliko nije noć, ako je dan, ali kontrola letenja ima apsolutno sve podatke koji avioni lete. Tako da oni možda neki kontrol letenja može bolje da da odgovor na to. Praktično svaki avion ima transponder, jel da, sa kojim se da. Identifikuje sa svim sa kontrolom leta i na kraju treba i vojnim službama. Svi moraju da imaju, uključujući i vojne. Sem ovih ratnih aviona za njih ne znam, ali ovi koji su za robu i za prevoz vojske i toga, oni isto učestvuju u tom saobraćaju, oni moraju isto da se ponašaju kao i civilni avioni. Mlađo, da li sam neko pitanje propustio koje bi sami, koje osjećate sami potrebu da kažete? Pa, nemam nikakvu ideju. Mislim da su pitanja bila konstruktivna. Nadam se i da su moji odgovori bili takvi da će ljudi koji budu to gledali i slušali da će razumeti o tome što sam ja pričao, ali iza mene stoji jedno jako, jako veliko iskustvo. Evo da vam kažem, imam preko 17.000 letova. Ja nikada nisam video taj UFO što se zove onaj objekat koji da li postoji, ne postoji, ne mogu da kažem da ne postoji, retko ko je od mojih kolega video, a to opet može da bude i neka atmosferska pojava, tako da nikada ne možemo biti sigurni u ono što vidimo. Znači, treba uvek imati jednu rezervu, kao i uopšte u životu. Mlađo, najlepši hvala. Molim, bilo mi je zadovoljstvo. Tako dobro.